Veliki šef postavio je novi zadatak ukućanima. Ipak, neki ne žele da učestvuju u njemu poput Filipa Cara koji tvrdi da mu nije dobro te je izašao iz kuće. Naime, prvo je stiglo novo pismo na adresu Bele kuće te ga je tom prilikom ovonedeljni vođa Zorica Marković pročitala za drugarima. Ipak, pre nego što je Zorica pročitala pismo, uključio se Filip Car. Ja se izvinjavam, ali neću moći da učestvujem. Nešto mi nije dobro, a i pričao sam sinoć non stop. Verujem da imate svojih problema, pa ću ja vas izostaviti svog prisustva, rekao je Filip Car. Dragi zadrugari, vreme da održite porodični sastanak na temom međuljudski odnosi. Kako biste rešili sve neraščišćene račune, kako bi zadruga mogla da funkcioniše? Održavanje sastanka sa temom međuljudskih odnosa je najbolji način da razrešite sve probleme i kažete sve što mislite o drugim zadrugarima. Odmah održite porodični sastanak sa temom međuljudskih odnosa, o svemu što vam smeta i o svim po vama pogrešnim postupcima drugih zadrugara. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo.